Dakle, pre nekih 15 minuta javili smo se iz kuće, kao i svakog utorka. Najavili uključenje iz arene. Arena je sinonim za duele i za odlazak za farme. Večeras drugačije, posle 98 dana, dragi moji farmeri, bez kontakta sa spoljnim svetom i vašim porodicama, prijateljima, najdražima. Večeras imamo iznenađenje za vas. Pretpostavljam da će biti lepo, emotivno i u krajem slučaju vidjet ćemo kako će svako od vas da reaguje. Da ne dužim, krenut ćemo od Gazdarice. Gazdarice da sviđa. Da, da vome. Saška, vidim da si uzbuđena već. Jako. Uh-huh. Jako sam uzbuđena. Šta bi i koga bi voljela da čuješ i da vidiš? Izvoli, sedi. Wow. Pa, voljela bi da vidim svoju ćerku, naravno. I svog supruga. Dobro. I mamu i mnogo njih. Prijatelja, kumova, sve, jednostavno. Imamo neke maravice, ja bih rekla da je već krenulo. Saška, neću ja kao ti večeras, neću da dužim. Ja se izvinjavam. Idemo odmah na prvu video poruku, poruka za Sašku Kajer. Mama, želim da ti kažem sledeće. Puno sam te se uželela i jedva čekam da se vratiš sa farme. Ja sam inače dobro, kao što i vidiš. Sve je okej, ne moraš da brineš ništa. Što se tiče škole, odlična sam. Kao što si verovatno negde i očekivala. Želim da te pozdravim i da kažem da si odlična. U stvari, da si fantastična. Što se tate tiče, on pokušava i uspeva u tome da te zameni u potpunosti, u svim slučajevima. Inače, odličan je, kuvar. Šta još da ti kažem? E da, zaboravila sam da kažem da gledala sam pre neki dan da si rekla da mi je matura već bila. Tu si pogrešila jer mi matura već predstoji, 21. juna će biti. Tako da ja se nadam verovatno da ćeš biti prisutna u tom bitnom mom delu života. I još nešto da ti kažem, što se tiče sudova, tu smo ti olakšali posao, jer smo polupali više sudova. Bravo! Sve polupajte! Tako da, pozdrav! Ćao! Dalje da ti kažem da smo ja i Milja dobro, nemoj da se sekiraš ni za šta, sve je okej. I ono što bih želeo da ti kažem na kraju jeste da nastaviš borbu koju si započela, i da pozdraviš moju drugaricu Vesnu, da pozdraviš Ekrema, da pozdraviš, nadam se, našeg budućeg porodičnog prijatelja Tarota i Gocu. Ostalim članovima farme želim sve najbolje, dobro zdravlje i svu sreću u budućem životu. Hvala. Divno, divno. Šta reći? Jesu suze radosnice? Jesu suze radosnice i... Jeste se razdvajali nekad ovoliko? Pa, toliko ne. Ne, jesam sa čerkom kad sam išla u Ameriku, ali ona je bila tada mala i jesam otprilike jedno dva meseca, ali u posljednje vreme ne, ono, vikendom kad radim i to otprilike, možda desetak dana najviše. Ali toliko sam srećna, kao da sam i sad uživo videla, nemam reći. Ok, znači lepa nedelja za Gazdaricu. Divna, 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 divna. Saška, idemo dalje. Idemo dalje. Idemo dalje. Dragi moji farmeri,